Zdravo, 5. februar 2018. godine. Evo, iskoristio sam ovaj lep dan da dođem danas prvi put u ovoj godini na ovo mesto. Iako je februar mesec i to početak, vreme je baš lepo. Vazduh je čist, sunčano je, bez vetra. I evo da vidite kako to danas izgleda. 5. februara. Timok je malo veći, što je normalno. Evo idem prema hotelu, motelu, propolom hotelu. Nema ničega. Eno ga neki bus zalutali. On se pitao i prošao. Eto, ništa mu nije bilo. Šta ima ovde? Ništa, ovo je zatvoreno. Godinama. Ali to uopšte nije bitno. Bitan sam ja. E, malo sam se ovako natrontao. Ali moram, hladno je. Mislim, za biciklo je hladno. Znači, ovako, šetnje je super. Jedan pozdrav od mene. Ovo je prvi klip u ovoj godini. Nisam nešto daleko bio, ali dobro. Za početak, malo da se vratim u formu. Gam Banja. 2018. godine. Ista kao i pre 150 godina. Možda i gore. Jer nekad je ovde i bilo ljudi i radilo je nešto sad. Samo ovaj centar za rehabilitaciju. Tamo. Ostalo ništa. Aj pozdrav pa se vidimo. Ćao. Tako je to 5. februara 2018. godine u Gam Banji. Gde nema nikoga. Opet sam sam. Ja i dva psa koje su me jurila na ulazu. Ali tu je moj anti-shock sistem. Projektovan davne. 1800 neki. To je bidon. I onda kad dođe pas, samo ga malo ovako pofajtam. I oni beže. Zato što je hladna voda. Evo. Da je toplo, možda i ne bi. Mnogo lep dan. Mnogo lep dan. Super vreme. Toplo je. Za šetnju. A za vožnju... Malo je hladnjikavo. Ali kad dođete na ovako neko lepo mesto, onda je... To sve nebitno. Aj zdravo. Vozite se. Koje u mogućnosti? Ko nije, neka ide kolima. Aj, čao. I tako, 5. februara, jednog lepog dana, 2018. godine, ja se vozim ka Rumuljani, Carskoj palati. Palati? Da platim. Moram da platim. Ako radim. Dođem do rampe. Super jedan. Evo vam jedna sličica. Jedan prizor. Odavde. Lepo. Kako sada da zamenim ruke? Evo. A ja idem ka Carskoj palati. Plati pa uđi. Mislim da ne radi sad. Vidit ćemo. Idemo. Ćao.
sestru Muljane 5. februara 2018. godine. Dođoh, videh, vratih se. Što bi u prevodu sa staropinkovskog jezika našeg velikog imperatora Saleta Prvog Popovića zvučalo: Vendi, vidi Viki. E, dođite i vi, vidite, pa i vikite nešto. Lepo. Aj, ćao.